Šta je sad? A, čaj. Pa ne pijem je čaj. Pa nije za tebe, nego za tvoju majku. Sinoć ste se posvađali. Daj čaj, zagrli je, poljubi je. Da je malo dobrovoljiš. I izvini joj se obavezno. Donka je malo prizvešla iz bolnice. Molim te, obećaj mi da je nećeš više privaziti. Nego da te pitam, dok sam ovde još, piše u izveštaju da su ovde kod tebe pronašli plastični damski pištolj. Plastični? A? Stvarno? Čiji je to pištolj, Donka? Ti lepo uzmi, popi ovaj čaj. Prijeći ti. Prvi put mi donosiš čaj u krevet. I moram ti priznati da mi baš prija. E pa, ako ti baš prija, onda ću da ti ga donosim svako jutro. A kako je čudno. Pričamo kao da se sinoć ništa nije desilo. Jutro sam počela. Bacila sam joj taj prah u čaj. Ako ne bude delovalo, ti joj stavi onaj lek. Ali molim te, pazi da je ne ubiješ. Pa šta je da je ubijem? Pa ti bi rekla da si ti to uradila, zar ne? Pa šta me gledate? Hajde! Už što ste se tu skupile ko kokoške u kokošinicu i grok ćete interno umjesto eksterno? A gde da se rastrčimo? Pa idite fino od kancelarije do kancelarije, svima pričajte kako je Sofija vračara, kako je bajalica, ocrnite je, nagrdite je, dušu joj ocrnite, ajde, nada ona dušu i tako i nema. Nešto drugo mene brine. Šta? Adino ponašanje. Šta? Nisam siguran, molim te, povedi ti računa, moje tetke. Možda je stigao stres, umor. Mislim, to hoće da ostavi posljedice, psihičke. Gospođo. Izvijem se ako smetam. Gospođu. Jesi ti razbacao ove papire?